Warner Popaj. Poplava u kući. Pobogu, da slavina me dovodi do ludila. Vidi, to je kraj kapljanju. Moja torta! Opet onaj pokvareni Popaj. Ovog puta neće dobiti olivu. Sklanjaj mi se s puta, kratki. Ja sam prvi došao, bačo. Momci, zaustavite vodu! Ja ću to popraviti, Olivo. Ne tako brzo, patuljko. Izvoli, lutkice. Hvala. Dobro si popravio, bačo. Popaje, kako si ti divan. Popaj, obavio si sjajan posao. Ja znam kad sam suvišan. Zato odlazim sada. Znaš, Oliva, nije on tako loš momak. Sigurno je pao na UFO. Mesec kad zađe, ja zovem tebe, juhuhuhu. Kad probudim se ja, celo svetu kažem ja, da volim te. Ovde, gde nam potoci šapuću. Wow, opet curi! Pobogu! Raj snadle. Izgleda da je cevima u podrumu potrebna popravka. Olivo, evo razloga poplave. Popaje, pogledaj! Olivo, ja ću te spasiti. Nećeš. Ne prilazi mi ti je slomniče jedan! Popaje! U pomoć!
Kupio sam Badžu i popravio slavinu, jer majstor sam Popaja.